Halo, druže. Slušaj me sad dobro, direktor škole ovde. Dobar dan. Pa ja sam u ovoj školi psiholog, desna ruka direktora, boginja stila. Lazar Ćosić, jedini profesor matematike u ovoj školi. E, vas čekam. Vi ste jedna neobrazovana baraba. Kralj tavanja kečap. Nemoj da se pravite da ne znate ko je Sergej. Da, ne. Beži! Sledeći. Kaj je žut, ovaj Belić. Šta je ovo bombardovanje, a? Milanče, nastavnik fizičke kulture.